Čekajući go doa. Zašto si nervozna? Dobroveče. Zdravo, Zlatice. Zašto si nervozna? Nisam uopšte, ne, nego treba da počnemo, jel pa. Da li bi da pravi steška? Da. Pravimo, u skladu sa pesmom i Olafom, šarene kolače. Božićne, novogodišnje, zovite ih kako god hoćete, što se mene tiče za svaki dan. Predivni kolačići, vidjet ćete o čemu se radi. Ovo je cijelo pakovanje, 250 grama margarina koji bi trebalo da bude sobne temperature. 120 grama šećera i jedna kesica vanilinog šećera, odnosno 10 grama. Sad ćemo ovo dobro onako da umutimo nekoliko minuta da se dobro istopi šećer. Osam sati kasnije. Nije osam sati, ali važno je da se dobro, onako, baš dobro umuti. Ti si ovo bar četiri minuta sad vrtela. No, pa dobro, jeste, nekoliko minuta, mora dobro da se umuti. Jedno jaje. Samo jedno. I mrvica soli. Kratko mutimo. Četristo grama brašna, tip 400. Jedno velika rešetka ili veliko sito. I da ga prosajemo. A što to mora da se prosije? Lepše bude testo. Ne mora, može ako vas mrzi ili nemate, možete i bez toga, ali testo će biti lepše. Pred kraj, prašak za pecivo. Ovo je pola kesice, sasvim je dovoljno, nema potrebe više da bude, 6 do 7 grama. E sad ručno mešamo testo, lagano, dok se sve ne sjedini. Malo špatulom, pa ću posle rukom da... Nema više miksera, završili smo sa mikserom za večeras. Eto ga. Tu je. Sada ovu ukupnu količinu testa, ove folije što sam ovde raširila, testo ću podeliti na 4 dela. Pošto ćemo raditi različite oblike, onda ću da odvojim pa ćemo jedan po jedan deo da radimo. Vidjet ćete da ne pričamo napred na neviđeno. I testo ovako spakovano. Za koljiranje. Za koljiranje najmanje 40 minuta. Teoretski možete ga i preko noći ostaviti. Ja ću prvo sve da upakujem pa ću onda u frižider. Možete ga teoretski ostaviti i preko noći. Pa ga sutra raditi. Nosimo testo u frižider. One hour later! Testo stiglo. Posle? 45 minuta je bilo. E sada, počinjemo da ga valjamo i da pravimo oblike. Ali, baci pogled samo na ovo. O, Maro! Ima svašta tu. Ono što je posebno važno kod ovih kolača, od jednog testa, dakle ovo je bilo osnovno testo, onaj prvi deo recepta, od jednog testa možete desetak vrsta različitih kolača da napravite. Zato su vrlo je važan ovaj recept iz tog razloga. Uzimam malo brašna. Ovde je količina nevažna jer ovo brašno nam služi samo za posipanje i za oblikovanje, za mešanje. Dakle, nevažna količina. Ovde se nalazi mešavina koja može da se kupi u prodavnicama, svim boljim marketima. U pitanju je mešavina za božićne kolače. Ukoliko ne možete da nađete ovaj začin u prodavnicama iz nekog razloga, možete ga sami napraviti. Ovo je mešavina cimeta, mlevenog anisa, karampilića, znači svi ovi pikantni začini, to je u stvari mešavina, malo džumbira rendanog, to su ti u stvari začini. Zaista u kućnoj varijanti može isto super da se napravi. Sad ćemo ovo sve da sjedinimo, da promešamo, umešamo u testo. Testo ne treba da bude deblje od 3 do 4 mm. Dakle, ne puno debelo jer ne treba da budu lebasti kolači, a ne ni puno tanko da ne bi pucali kad budete vadili kalupe. Šta ti to? Zvezdica. Ovo su inače kolači koje ja rado pravim sa decom. I super dođe onako i za decu da se igraju. A i super ispadne, jel?
prebacujte ih na kalup, na pleh, sa papirom za pečenje. Da li bi da praviš teška? Ruke su mi od brašna. 180 stepeni. Gornji, donji, grejač. Greje nam se rerna, a mi jedan plek smo završili, njega ćemo ubaciti što se rerna zagreje. Prelazimo na drugo testo. Idem po drugo testo. Evo nam drugog testa. Ano, mogu li ja ovo već? Možeš. Uuu. Drugo testo. Drugi običaj. Pa jeste, dođe stvarno drugi običaj. E sada, evo nas ovde. 20 grama mlevenog lešnika. Isto ćemo sad polako da zamesimo ovo osnovno testo sa lešnikom. Ovo nećemo da bacamo ove ostatke, to ćemo sve da, evo ovako, sve ćemo to da pomešamo. Sve u đuture. Minuta. Minut gore, dole. Nemojte da potamne previše i da pocrne. Dakle, oko 15 minuta. Kilo gore, dole. Ajmo na steško bolje. 14 minuta kasnije. Ovi na hlađenje. A ovi na... Sljedeća tura na pečenje. El su ti vreli? Malkice. Ali to još nije gotovo, jel? Ne, nisu. Ovo je samo da se... Sad ostavljamo da se ohlade svi, da bismo prešli kasnije ono na dekorisanje, šaranje i to. Sljedeći testo. Isti princip, isto sve. Drugi sastojak samo dodajemo. A, da. Nam, što bi rekao Lola, nam. Nam. Dvadeset grama kokosa. Pa u suštini ti kad ih tako praviš, oni mogu i klot da se jedu. I klot mogu da se jedu. Jer si ih ti već napunila u stvari... Tačno. Neče, tek ćeš ti da dopunjavaš. Tek ću ja to da vidiš. Ovo je u stvari onako jedan stvarno onako lep recept. I lep, i dekorativno, i ukusan, i baš onako. Divan jedan onako recept. To će biti nešto, hedonizam neki. Ili će biti hedonizam ili hedoništa? Hedoništa. Druga tura. Voz za sreću, voz za sreću. A ova treća, ne znam, gledam da se ne zeznem, da uzmem golom rukom vruć pleh. Ide u rernu. Doviđenje, čao. Poslednji komad testa. Kod njega ništa ne stavljaš. Sad ćeš da vidiš šta ćemo kod njega da uradimo. Što si taj deo sad odsekao? Sad ćeš da vidiš, da ga izravnam. Sad ću da napravim rolnice od njega. Jedan, dva, tri. Sastojka. 20 grama maslaca. 20 grama maslaca, jedna velika kašika, odnosno 2 grama cimeta. I 20 grama šećera. Ovo što smo sipali, sada ćemo lepo da promešamo i da napravimo onako jednu kompaktnu smesu od ova tri sastojka. Sjedinili. I sada ćemo ovu masu koju smo napravili da premažemo ovo. Zapravo od ovog dela pravimo rolnice sa cimetom, samo u mini obliku onako.
Rolnice sa cimentom u mini obliku. Mi smo snimali zlatice rolnice sa cimentom. A sada ćemo ovo testo što smo namazali da urolamo polako i da napravimo kao mali mini rolac. Mini rolat, gde mi je nož, izgubila sam nož, evo ga. Sečemo sada na manje komade, otprilike debljina 1 cm. Gotova i treća tura. Vadimo kolačiće, svega mi, sunce mi. Završavamo ovu četvrtu i ide poslednji pleh. Ovaj jedan deo što mi je ostao sa cimetom, namerno sam ga ostao, jeste, i dodajem još cimeta. Ovo su praznični kolači i cimet može u neograničenim količinama da ide, jel? A zar nije on nezdrav? Cimet? No. Odakle ti to? Pa ne znam, pitam. Snižava holesterol, šećer, svašta nešto radi pritisak. Dobro... Pritisak. Pa dobro, pritisak. Ali svašta nešto dobro radi organizmu, kuku, gde nezdrav? Jedan od najzdravijih začina. I sad isto od toga praviš ovamo isto neke modele. Isto oblikujem, pravim modele i završavamo sa pečenjem. Joj, vidi, sve još miriše na nju. Evo, samo nešto, podigo mi se malo papir. Poslednja tura. Poslednja tura, ajde. Poslednja avantura, od ozgo do dole 10 metara. Kilo gore, kilo dole. Zaznao si mi drugi put. Gotovo, poslednja. Cimet. Sve još miriše na nju, na tu lepu cimetaru. Kako cimetaru, Zlatko? Prelazimo dalje, vrati se nazad na osamo. Vraćam. Čokolada. To što nam treba da se pripremi. 100 grama čokolade ide u mikrotalasnu da se otopi. Stigla čokolada. U otopljenu čokoladu dodajemo samo malkice ulja. Jednu kašičicu. Da bismo dali sjaj, jel, čokoladi. Poklopce ove, ja ih zovem poklopce ove što imaju rupu, jel? Njih ćemo da pospemo šećerom. Njihove druge polovine, odnosno jel, donju stranu, mazat ćemo džemom, odnosno pekmezom marmeladom. Ovde je jagoda, ovde je kajsija. Nebitna gramaža, merila jesam po 100 grama jednog i drugog, ali možete i bez merenja. Dakle, na donji deo, uzmite malo, na sredinu samo stavite. I poklopac ovaj, lagano samo pritisnite. Stavljajte na odvojen tanjir da bi se osušili i da bi se lepo stekli. Još jedan, nemam ovo još jedan, izgleda nemam. Pa evo može ovako. Ajde sad, šta će onda raditi? Nemoj da umačeš, stani. Jel? Stani, treba mi sada, stani, sačekaj pa onda. Samo trenutak. Ja ću ga pojesti, to samo trenutak. Ovo ćemo da napravimo sa kremićem. Klasični kremić, euro krem. Jeste. Krem Nutella, dobro. Ili no name-ovi, da. Ne brendirani. Aaaa. Ovo je za Lolu, samo da znaš, pošto Lola voli ove sa čokoladom. Čokoladu koju smo istopili. Ajmo prvo ovako da napravimo, malo da ih išaramo. Pa ćemo ovde. Sad znam kako to nastaje. Nemoj zlatice. Zlatice.
izgledaju ti isto kao oni na semaforima. Uh-huh. Čovečuljci. Čovečuljci. Ove, što smo završili, sklanjam ih ovamo. Svi oni treba malo da odstoje, jel, da bi se lepo ohladili. Stegli, ohladili, šta već. Uzimate keksiće. Lapo. Lepše izgledaju kad je. I stavljamo da se odsede. Da se odsede, da. I ovo čak sa čokoladom nije gotovo sve. Da ti sad jasno što ti nisam dao da mi umačeš u keks? Dobro, dobro, dobro. Da ne bi fleke ostale. Tačno. Prosu, ajde, taman palim snimanje. Žurka u kuhinji. Taman palim snimanje, ona prosu. Omaklo se. Ovde je seckani, šta je zeleno, pistaći. Zeleni pistaći seckani. Nije obavezno ništa od ovoga, dakle ovo je samo radi lepše dekoracije. Ovo što sam prosula su ovale mrvice. Takođe za torte i kolače, jel? Za dekoraciju. Koje naša ćerka obožava. Mm-hmm. I tata. Mm-hmm. Prah šećer. Pravimo onu šećernu glazuru. 50 grama prah šećera i vruća voda. Baš vruća voda. Vruća voda, da. Dodajete 2 do 3 kašike. Bitno je da se istopi šećer, jer ćemo s njim da crtamo. Smesu napravili, ovo za crtanje, ovo je smesa za crtanje u stvari. Ni previše retka, ni previše gusta. Jedna dresir kesa, možete umjesto kese za šlag, umjesto ove kese možete i običnu čistu kesu iz zamrzivača. Koristiti, samo je važno da bude čisto. I tu sad sipate to. Ovde sad sipamo ovo smeso, što smo pravili od šećera. Iju. Sad ću još nešto lepo da ti pokažem. Ja gledam celo veče lepo. Ovo je jedan baš onako lep recept. Viš koliko kolača lijepih. Da, ovo je baš jedan onako lep recept. Samo dugačka, vrata. E pa. JBG. Jedinstveni matični broj građana. Jedinstveni broj građana. Ne mere još. Ja sam mislio da ćeš da crtaš oči i usta. Neću. Za ovo treba samo mirna ruka. U svim segmentima života. Poštovani gledaoci, zdravo. Vreme je za istinu, za pravu istinu. Sad je moglo da odleti. Evo, sad je moglo da poleti. Pa gledaš li gore, gledaš li gore gde sam? Ne, ne gledam, ja pričam, Arina, ja gledam u kameru ovdje. Znači, sad su mogli da ne gledam u sebe. Ja ne gledam u sebe, ja gledam u kameru ovdje. Pa gledaš celu sliku ovako, ne gledam ni ja u sebe, gledam tebe, gledam ovo. Ne, gledam u kameru, ja uvijek gledam u kameru i ne gledam šta se tamo dešava. Dobro, evo ti kolači da ih razdužim. Ja ih razdužujem, dakle, ako ti ispadne, ispašće ti garant nešto, poznajući tebe. Tarararam, tarararam. Sad ću sve da red pojedem. Aj red, aj ostavi deci nešto. Deca se toliko raduju ceo dan. Dakle, sinoć smo završili, ali pošto je kasno bilo, znate da mi to uveče uglavnom snimamo dok deca spavaju. Danas je dan kasnije, kad su se ohladili, ohladila se čokolada, stegla se ova šećerna glazura. E, danas smo završili ovo. Jel, već jedan, ćao, minus jedan. Dakle, ja od jutra, nosili smo komšiluk, deca su jela, tako da su od one silne količine na 2 tanjire spalo. Evo ga ovde drugi, baš ako vas zanima da vidite. Ovo je jedna onako prilično lepa količina kolača.
se, vidi, vidi se, ja ne smijem kod ti da krivim to. A znaš koliko još ima, imalo? Pa to je... kažem, sad sam to rekla, da, je, da su deca i jela i sve to nisam mogla, njih zaista vola. A vas marmeladom je vrh. E sada, što se tiče, Zlatko je među vremenu počeo da radi montažu, to sad moram da vam kažem. I ispsovo me zbog količine sastojaka. Dakle, nije me bukvalno ispsovo, ali bilo je, pa dobro, ja nemam gde više da stavim, kako ću ovo da skupim, sastavim. Između ostalog, možete i ne morate sve da koristite što sam ja koristila u snimku. Ovo su samo, ovo je neke ideje koje su meni onako pale na pamet, nešto što sam ja radila sa decom, pa smo smišljali šta ćemo, kako ćemo, ćerka htela ove perlice, sin hteo samo čokoladu bez perlica, Zlatko hoće, znam da voli marmeladu, ne voli čokoladu, i tako, mešani smo u svakom slučaju. Dakle, ono što je posebno važno kod ovog recepta i što je meni posebno onako drag, jeste traje haos. Mislim, više traje ovako u snimanju, montaži i to sve, nego što realno u pripremi traje. Od jednog testa su, dakle, apsolutno jedno testo, sve ove vrste kolača što vidite su nastale. Čak možete i da duplirate količinu sastojaka, ali ovo je sasvim jedna onako pristojna količina za, nebitno za koju će ti prigodu, događaj, pripremati. I za slave, i za rođendane. Slave, Božić, rođendani, Nova godina, čak i kad nema povoda, mi smo ovo bez povoda zapravo radili onako. Merry Christmas, bila, Merry Christmas. Ovaj, deca bila prehlađena i onda oni vole da se igraju, ja im dajem da se igraju sa testom i sa nikalupima. I onda smo to tako, s vremena na vreme, zajedno to pravimo, radimo. Nemoj da jedeš samo te čikice, devojčice i dečaka, to su becini kolači. Ona njih rado jede. Dobro da znam, neću. Dakle, možete šta god vam padne na pamet. Ne moraju da budu ni pistaci, ne moraju da budu ni mrvice. Može da bude bela čokolada, a ne ova tamna. Marmeladu, pekmez, koji god imate u kući, uopšte nije potrebno da bude... Dakle, osnovno je prah šećer je ono što je šećer u prahu, ono što bi trebalo da imate, jer onako on je za sve kolače tu, prosto. A smijem ovu šipku da pojedem? Možeš. Neću. Pa šta sad nećeš? Neću, čuve sa marmeladom. Sve si, dakle, sve si, ove zvezde mi ne diraju ovde. Evo ti bar jedna zvezda sa kajsijom, vrati mi to. Ostavi ćerki i jagodu jednu. Tako. Ovo je jagoda, ovo je kajsija, doviđenje. Neka, ostavi ćerki. Šta sam htjela da kažem? Ovo ide veoma brzo onako, kad se pravi. Videli ste, ne znam u stvari koliko ćete vidjeti, to zavisi od Zlaticine montaže. Ide veoma brzo onako, oblikuje se i jedna tura testa, pa kad se završi ide na pečenje. Za to vreme dok se peče ta tura, vi pravite drugu količinu testa, oblikujete njih i onako na smenu, onako ko na traci, jel? Ali ide to stvarno onako, ide stvarno lagano, nema tu puno ni posla, ni filozofije, ni bilo šta. Lična preporuka, probajte ove kolače, igrajte se, dajte, pustite mašti na volju. Imali decu, nemali decu, super ćete se zabaviti onako. Tako da, ovo će biti, ovo jeste, neće biti, nego jeste jedan od meni onako dražih recepata. Posebno što ja volim ovaj praznični period, ovo. Gde sve šljašti, sija, blješti, sve onako, radost u atmosfera u vazduhu. Tako da, ovo je meni jeste jedan od dražih recepata. Šta je sada? Ništa, stvarno si lepa i stvarno te volim. Hvala ti. Volim ja tebe. Što se tiče vremena, malo je nezahvalno to sada kažem, da li je 2, da li je 3 sata, jer lično ovo možete da krenete ujutru, lepo zamesite testo, postavite se hladi, pa onda malo oblikujete, ispečete, postavite se hladi, pa nastavite popodne, uveče, objektivno negde oko 3 sata. Nama je trebalo 3 sa snimanjem. Što znači Mara da je sama sedi u kuhinju, pusti muziku, nema deca da je smete, ona to može da za 2 sata da odradi koji šale. To sam siguran. Jeste, ali čeka ali se da se ohladi. Sata. Čeka se da se ohladi. Pa dobro, to je drugo. Čokolada i ova glazura, nemojte da žurite da ih što pre onako da ih ostavite im sat, dva, ja sam čak i preko noći, jel, videli ste, ostavila, pokrila sam u folijom. Ostavite ih da se lepo onako ohlade, stegnu i oni danima mogu da traju. Samo ih lepo skladištite u neku kutiju sa poklopcem. Mogu da ih drže, da se ne pokvare, da traju. Da, to je nešto to je... što mi uvek uglavnom zamere. Kao gde traju, kome traju, nama do ono 2 sata. To za sekundu ode. U svakom slučaju,
stvarno onako divan i lep recept i zaista onako čekam da ga probate i da nam javite utiske. Eto, to je to. Valjda sam sve obuhvatila. Da, javite nam utiske. Mislim da ostavite jesam. Ovdje dole u komentarima mišljenje, a i dodajte kako ih vi radite, dopišite vaš način pripreme, ali vaš, ne da kopirate sa interneta, jer su kopirali sa interneta, pa postave kod nas. Nije to poenta. Poenta je da nam vi ispričate kako vi nešto spremite, tako, taj fazon. Hvala vam. I još jedna stvar, evo, setila sam se nečega. Izvini, molim te, pre nego što se odjaviš. Dakle, sad nešto pokušavam da prebrojim koliko ima vrsta, ali nešto mi ne ide od ruke. I da im ništa ne dodate, da ništa ne dodate u testo, ni one mlevene lešnike. Umjesto mlevenih lešnika možete dodati orahe, bademe, što god imate od tih orašastih plodova. Sve će super, onako se svime će izgledati, biti veoma ukusni, super će onako biti. Dakle, možete bez njih da ih pravite, možete i bez kokosa, možete da dodate malo cimeta i ne morate da dodate. Dakle, i da ih napravite zlatko, da koncentrišaš me. Evo, trudnica, ne gledam uopšte u tebe, inače ne mogu jednu prosto proširenu rečenicu napravim. Dakle, pardon, da ih ostavite onako ono osnovno testo kako se pravi, kako se zamesi prvo testo, pre dodavanja sastojaka, uopšte nećete pogrešiti. Oni su stvarno onako lepi, lagani, divni. Uz kafu dušu dali onako i čaj. Tako da, eto da, to sam htjela da kažem. Ne morate ovo sve, znači, od testa pa nadole, odnosno do kraja recepta, to je sve proizvoljno. Vama na izbor, na volju, na želju, na kreativnost. Tako da, prije čak što dva minuta sam htio da kažem ćao. Ali Marina se ne gasi. Ali ona nestaje. Ona nestaje. Hvala vam što ste gledali još jedan recept. Želimo vam ugodno večer, ugodan dan, gdje god da ste na ovom svijetu. Ostanite zdravi i pravi. I veseli i volite se. I probajte kolač, to je najvažnije od svega. Da. Ćao.